Kakav spot! Kakav spot! Ako igra bude ovakva, bit će sve. Može li moja koleginica Marijana u golmane? Ja je više vidim kao beka. Kao beka? Srednjeg beka, organizator, tako nešto. Mislim da Sajo ne bi imao ništa protiv. Ne znam ja da li bi ja imao protiv, možda bi devojke imali protiv, ali ja ne. Devojke, da li bi vi imali nešto protiv da ja dođem kod vas? Ne. Pa eto, šta da pričamo dalje? Ali kao bek. A da vam kažem, i da vi nađete, šta će vam ovi muškarci da treniraju? Oni nisu postojani, žene su upornije. Ne mogu bez nas, zbog organizacije, zbog priprema, svega ono što im je potrebno da im se obezbedi prvenstvo. A čime se vi bavite? Ja sam Milan Stanković, direktor reprezentacije. I šta radi direktor u jednoj reprezentaciji? Šta rade svi ostali direktori, uživaju. A nemojte tako. Pa nemaju svi direktori takav. Pa nemaju takve Treba im se pre svega službenike. obezbediti, evo kad smo već kod toga, sutra izvanično počinju pripreme naše reprezentacije, od Aranđelovca, Vrnjačke Banje i na kraju pre samog početka u Beogradu, znači sve je spremno za početak, sve je obezbeđeno, Rukometni savez itekako ima iskustva već sa organizacijom ovakvih takmičenja, već smo prošle godine organizovali muško prvenstvo, sada žensko, tako da smo sve spremili i pripremili i sad je sve ovako prebacujemo loptu njima. A šta kaže selektor? Je li spremno sve? Pa ja mislim da smo dosta spremni i da možete da očekate od nas jednu pravu borbu i ja očekujem da pre svega... Od vas ništa ne očekujem ja od njih očekujem. Ne, od mene se najviše očekuje, oni su tu koji su devojke i ja sam tu samo da im pomognem. Dobro, vas ćemo da grdimo na kraju ako ne ispadne. Normalno, treneri zato i služe. Ali ja pre svega moram da kažem da ne zaboravim, znači ne bi bilo ovog prvenstva da nije Rukometnog saveza i da smo se mi plasirali i pre ovoga nego što smo dobili domaćinstvo, s obzirom da je Holandija otkazala pa smo mi naknadno dobili. Međutim, ja moram sad da napomenem da je Miroslav Ilić zakazao koncert u Areni 9. i 10. decembra i njegovom srećom i našom srećom smo uspeli da se dogovorimo i da on prebaci svoj koncert u Sava centar i velika zahvalnost Miroslavu Iliću došao što je pomogao. Znači, pa to je sportski. Ja se nadam da će on pomoći nama jednom dobrom pesmom doći u arenu, a i mi ćemo sigurno podržati. Napravit ćemo još jednu himnu, samo vi osvojite tu medalju. Ako da Bog, da će Bog. Dobro, ja mislim da su ove golmanke najspremnije, one kad se pojave. Ovo je sada trening, da vam kažem, trening šetanje mikrofona po studiju, tako. Pa mi smo spremne za početak prvenstva i za početak priprema. A koliko si puta bila na golu? Pa ja sam tek debitovala za seniorsku reprezentaciju. A šta znači, jednom si branila? Da, jednom. Koliko si golova primila? Pa ne znam. Ne znam. Ko će to da broji? Važno je da smo pobedili. Važno je da smo pobedili. A koja je najviše branila? Od vas ovdje je najviše? Najiskusnija? Mišović je najiskusnija. Ajmo odmah. Ali Jelena je. Ceca. Pa dobro, sad ćemo mi da dođemo do moje generacije ove. Polako, sad pričamo s decom. Ona ima, mislim da ne ima najviše nastupa. Tako kažu. I ti im veruješ, ili tako? Verujem. Dobro, u redu je. Šta je sada najbitnije za ovaj finiš? Dakle, boravite u Vrnjačkoj Banji, čujem da često... Prvo boravimo u Aranđelovcu, pa onda idemo u Vrnjačku Banju. Najbitnije je sada da se današnji dan završi dobro za mene. Danas devojke igraju zadnje utakmice, poslednje utakmice. Ja sam mislio da se lepo završi veselo u ovoj emisiji, bit će sigurno tako. Sigurno, to u ovoj emisiji to je 100%, nego danas devojke igraju zadnje utakmice, poslednje utakmice pred okupljanje, ja se nadam da će doći zdravi. I to je za mene najbitnije, da dođu zdrave, ostalo ćemo lako. Nadam se da će proći drugi klub. Malo neka opasna. Ceco, ti to znaš najbolje kako da ih posavetuješ. Ja nikad, mada i ti si imala... Druga igrati za reprezentaciju, a kad igraš za klub, sasvim nešto treće. Znači, kad se igra za reprezentaciju i kad se nosi grb i kada te cela nacija gleda, nemoguće bilo šta izbjegavati, nego jednostavno tu igra srce i ja nikad nijednoj devojci ne bi savjetovala da od sutra se sklanjaju. A traže li one savjet?
Pitaju li vas? To je jedna izuzetno talentovana i dobra generacija. Mislim da njima treba i tekako sada podrška, kako imaju od Rukometnog saveza. Mislim da je treba i stvarno podrška od cele nacije. Ja ovom prilikom još jedan put pozivam zaista sve navijače u Arenu da daju našoj mladoj reprezentaciji, koja sasvim sam sigurna, ubeđena sam da će ostaviti srce na terenu, pa ono šta bude, bude, ali najvažnije da se bore. I da dođu posle kod nas da proslavimo zajedno u emisiji. Evo, pravit ćemo ovdje jedan show program u studiju, ako nam se posreći, naravno, sport je to, nikad se ne zna. Sad, ajmo malo, počeli smo o golmanima, pričajte nam malo vi o vašoj karijeri. Vi ste tu zvezde koje retko svet ima priliku da upozna, pa da malo pričamo o tome kako iz jedne male zemlje nastaju takvi sportisti. Moram da kažem da je to bila jedna sjajna generacija, pričamo o našoj generaciji. Jednostavno smo živele za te utakmice, za reprezentaciju koje smo igrale i zaista je to bila jedna tako složena generacija. Jednostavno sve je bilo podređeno tim utakmicama i to se videlo i po rezultatima koje smo osvajali. Naravno imali smo mi ponude da igramo i za mnoge druge reprezentacije, što nijedna od nas nije uradila i ja sam zaista ponosna na to, na tu činjenicu. Kako ste gledali na to da, recimo, Ceca i kad se polomi tamo na terenu, pa joj noga u gipsu, ona ne odustaje od cipela na štiklice? Pa dobro. Žena je. Između ostalog, mi smo žene. I videli smo kakav je ovaj spot. Mislim da je izvanredan, da prikazuje rukometašice, sportiskinje, svu lepotu. Ne poznaju kako ih, mislim, uglavnom ih ljudi prepoznaju na terenu u opremi, a ovo je bila jedna ideja sporta da ih prikažu u tom drugom svetlu. Direktore, odlično ste odradili to. Da čujemo Cecinu drugaricu, da se ponovo posvetimo malo ovoj knjizi. Mnogo je važno to što ste vi uradili, što ste napravili tu knjigu. Vi ste najbolja rukometašica sveta, a ja sam najbolji držač mikrofona na svetu. Kažem, velika je stvar napraviti jedan takav dokument koji je dokument o našem rukometu i izuzetnim uspesima. Kada ste odlučili da napravite tu knjigu? Pre 20 godina. Inače sam pisala, od malena pišem. I sada pišete? I sada pišem, ja sam inače sportski novinar, u sportskom žurnalu radim i sve vreme pišem. Tako da sam dobila tu inspiraciju, zato što je Svetlanin život inspiracija, njena igra je bila inspiracija i ono što ona uradila za rukomet i za sve nas je nemerljivo i svakog nadahnjuje da o tome nešto kaže. Bilo da napiše, bilo da ispeva pesmu, na primjer, o njoj. Onome što ona radila. Ti si dete sportiste, tvoj otac je igrao fudbal, je li tako? Da, moj tata je igrao fudbal i ja sam odrasla u kući gde nisam imala lutkice i salvetice, nego je bila prisutna samo lopta. Ali si često krala dresove, majka te jurila nešto, vraćala stalno dresove tatine. Ja sam krišom sam trenirala, jer tata nije bio baš zato da mu se najstarija ćerka bavi sportom, međutim ljubav prema rukometu je sasvim prevladala. A htjela bih samo da kažem, ova knjiga je u čast Evropskog prvenstva, ali isto tako je vrlo poučna, mislim, za svaku ovu devojku i bilo kojem ko se bavi sportom, jer jednostavno je prikazan moj život i sve što sam ja uradila da bi došla do toga gde sam došla. Da nije uopšte to nešto teško, da to nije nešto neostvarljivo samo ukoliko čovek ima cilj, ukoliko želi, koliko se posveti tome što, kao recimo ti sad najbolji se držaš mikrofona, ti se posvetio tome, da, i nije teško uopšte. Tako isto, nije meni bilo teško da budem, jer sam stvarno beskrajno volela to, a usto vidjet ćete kroz knjigu ide i to što je Dragica malo pričala, meni zaista nije bilo teško da budem najbolja među najboljima, jer sam imala najbolje golmana od koga sam učila i pripremala se šta ću da uradim drugim golmanima, jer mi je bilo ako nasamorim Dragicu i njoj dam gol, onda je drugim golovima to bilo sasvim lagano. A kako ste vi ovakve kao Cecu hipnotisali to, da dođe i računa da je gotovo, gol dala ono ništa? Da, kad već misle da su dale gol, pa kao pa šta je, sad već sam videla loptu u golu. Sad, da mi ne zaboravimo ovaj gore kordon vaših zaštitnika. Doveli ste rukometaše mlade, je li tako? Jesam li ja u pravu ili sam pogrešio? Jeste, u pravu. Pričajte nam, ajde pričajte nam. Ovo su iz rukometnog kluba Sinđelić,
treniraju 98. godište i 99. godište. Oni će da se sad svima predstave. Evo, izvolite. Petrović Jovan. Vasilij Kasalić, desni bek. Mušikić Pavle, desni bek. Džižanović Dragan, levi bek. Milićević Miloš, srednji bek. Drakulić Jovan, levi bek. Radivojević Bojan, srednji bek. Četnik Kuk, desno krilo. Radivojević Boris, levo krilo. Bojan Đukanović, pivotmen. Ko je najbolji od vas? Ko? Svi. Ja, skroz smo zaboravili. Pa mi smo skroz zaboravili. Samo nemoj da okrećeš leđa. Nemoj da okrećeš Ti leđa. si? Jesi ti najbolji? A ti si? Ajde reci, evo ti mikrofon. Drži mikrofon. Ovako, sve smo završili ovo. Za vaš uspeh, za prvo mesto na ovom evropskom prvenstvu, naš gost Aleksandar Jovanović, velemajstor za pravljanje buketa, cveća i ulepšavanje ženskih osjećanja je ovde. I ja ću tebe, Aco, zamoliti da ti kreneš redom i da pokloniš po jednu ružu za sreću. Evo dok Aca to poklanja ove ruže, da kažemo da je Dobra knjiga izdala knjigu o Ceci i da ima još to negde da se nabavi. Dobra knjiga uvek ima. Dobra knjiga biće, znači može se nabaviti kao Dobre knjige putem interneta na kiosima i knjižarama. Naravno, biće prisutno u svim gradovima na štandovima i u Vršcu, i u Novom Sadu, Beogradu i Nišu. Tako da, hvala Marko. Dobro, i nešto sasvim specijalno za najbolju rukometašicu sveta. Svetlanu Kitić od Slatkog mačora. Mali mačor je fantazija. Jedan maltezer i nešto slatkiša. Ja mislim da će to biti jedno... Ako potražiš, vidjet ćeš. Dobro. Kad se budeš igrala sa... Pošto imam kući desu, pa oni će to da nađu. Da, dok se budeš igrala sa psom, onda ćeš vidjeti šta te sve čeka. Hvala, mačar. Mnogo vam hvala što ste danas bili gosti današnje emisije. Želimo vam uspeh na ovom prvenstvu. Ovo je kraj samo današnje emisije i neka sve ide kao ritmos del mundo, kao salsa. Neka tako bude. Doviđenja do naredne subote u 9:05.